Svakim danom se traži u našoj ustanovi mesto više. Na današnji dan mi imamo 80 pacijenata. Ja ne smem da ih skoro, prosto ne smem da ih pozivam, i sa nekom rezervom smo krenuli od 21. maja. Krenula sam sa nekih 20-ak, 30 do kraja maja, vrlo oprezno, da ne gomilam ljude, jer naša populacija je baš ona najrizičnija, to su uglavnom stari ljudi preko 65 godina, imamo i mlađe, naravno, oni koji su imali politraume, prelome, dolaze na lečenje, ali su uglavnom stariji pacijenti i verovatno svi imaju neku pridruženu bolest hroničnu, tako da su veoma rizični. Ali verujte, sa svih strana imamo goste. Telefoni nam neprekidno zvone, veliko interesovanje, da sam ja prosto bila zbunjena šta se dešava. Juče sam razgovarala sa mojim šefom recepcije, kaže da je do oktobra, novembra sve popunjeno, verujte. Eto. Vaučeri i pre vanrednog stanja i sada i još postoji interesovanje za vaučere, verujem da smo oko 1000 potvrda dali za vaučere ove godine. Tako da sam suprotno se dešava od onog što se, ja ne smem da ih primam, a ima veliko interesovanje i zaista mnogo gosti.